Tu imaš memorija na tom čovjeku. No ima koliko. Nego, hoće ti kaže Ljubiša Samrđić, što je stavio onaj džak na glavu dok spava, da mu se ovaj kosa ne ovaj znaš, ne mu se ne razbaruši. E, to. Da je slepi malo, da može lakše da iščeče. E, to. Pa stalno ono kao ovaj nekoga probudi, a on kao da stane na, ali zidovi su mu ovaj obloženi jajima. Znači ono kutio ono znaš ono za jaja. Znači humor ono. Pa kao ovaj sin doveo devojku, a došao deda pa kaže kao doveo si devojku, jebate. Ono strašno, razumeš, koji reditelj napravio toj demon, razumeš, bolestan neki. To je njegova halucinacija ono. Oni su samo bili marionete ono kao. Jo, doveo si devojku, jao. A on kaže, šta će ti devojku, on kaže njima kao, doveo je devojku, jebote. Ju, šta će naroda kaže, u jebote. Ko je to primitivizam ono kao. Znači ne smiješ da voliš devojku ono, svoju devojku, mislim. Pa kaže potreba seks ono. Ti da dovedeš devojku, ja, upropastit će te. Jo, znaš ono, a to je reditelj, ono. On je u stvari primitivan. On je u stvari teo... On je najgori. On je sve dece. On je u stvari bolestan. I onda tu bolest je prenao na platno. A oni su samo igrali. Ono, igrali. A gledao sam neki partizanski film danas, neki prolupo. Kaže, hoće kući, a ovaj kaže, ma idi kući više, a ovaj narednik kaže, pa gde je ovaj, što ide kući, a eno ga tamo, pa kao zove ga, kao da dođe, kao. On ide kući, on stalno ide kući i nikako da ode kući, razumeš to, i stalno nešto ono kao, znači, čudne su stvari u to, mislim, ko će to je ljudska psika, ko zna. Ne možeš ti nikad ono da znaš šta će ko da kaže i to. Kaže ono, ljudi su ti zajebeni. I ovaj 150 dinara ovi naplaćuju ovi. Ko je ovaj komik? Aha. Nikad se nisam odvijestio. Mnogo su oni... Mnogo su... Odvijestio, neću da im platim. Iz principa. Sprobo da im uđeš na ovo? Ne. Mislim. Pa gde? Oni bi rekli 150 dinara. A ovi ovde, bus plus, kontrolori, ali kasmaraju. Pa sad imam kartu, ali morao sam da kupim da... Neću... Pa dobro, i oni neće dugo, mislim. Tako imaš ti ovo mesečno? Aha. Ali... Mnogo su... Neće dugo ni oni. Smorili su oni, mislim. A ovaj SNS, stvarno... Znači, oni su protiv bus plusa i oni kad dođu u Beograd... A vidjet ćeš sledeći put će da dođe oni. Što će da radi, smanja karta? Pa da, neće više biti bus plus, to je najbitnije. Bude GSP. A opet će biti neka kontrola, ali dobro. Bitno da bus plus da ne bude. Jer to je neka turska firma koja nisu mi baš ono... Nisi baš jasni, a? Pa, barem da idu pare našima, razumeš? Nego nekoj turskoj, ko zna šta radi, mislim. Nisu to čista posla. Jer bolje da znam barem kome idu pare, idu radnicima, razumeš? Da. Platit ću markicu, ali ide da tamo onom poštenom čoveku, ono, neće se ljutiti, ali kad ide nekom koji već ima para, šta će mu to više? Kupio... To GSP nije to uradio, kupio automate i tako uradio. To je sve politika. Da. Političari su tu tam. Pa idem i ja. Nećeš ka bloku ili... Pa idem malo, se provozam ono. Na tramvaj? Ne, neću na tramvaj, već na 95. Hoćeš 95? 95 ima ljudi više ono. Ideš tamo, pokoj malo. Pa vidjet ćemo ono, kako bude. Ništa ne planiram. Brade! Koje živa se... Što slušaš od muziku? Radio ili neko... Stavim ono, sa komputera. Stavim ono... Baš ono... Stavio sam nešto... Karoljake, neke domaće, neke rocker... Ne. Stavio sam ovaj... Olivera Dragovića, ono nešto... Ne sudi me ili nešto... Da. Pa ima ovaj... Ima ono par pesama što sam stavio od ovaj ko dance, razumeš ono? Da. Dance. Okay. Moram da pišem. Ništa brate, ono. Drago mi da sam te brate, nek te sreća prati, brate. I tramvaj. Nek te sreća prati i tramvaj. Haha. Vidimo se, brate.
A život je surov, brate. Kaži nešto, brate. Kaži zašto me ostavi, brate. Sve su ovo oko nas barikade. A ne možemo da promenimo kade jer nemamo para. Život ovaj nije dobar. Život ovaj, brate, mnogo je komplikovan. Mora da platiš kartu da bi se vozio. Nema tu prvo, razumeš? Moramo da platimo kartu da bi se vozio. Nema tu ni ljudskosti, ni, razumeš? Mora da ono, kako kaže, evo viš ovo sad ovako, viš. Ovo ovako uzmeš, karticu ovako, i onda ovako. I onda ovako. Ovako, brane. Ovako. Evo viš, kuckaš. Jel sam dobro kuckao, jesam? Aha. Evo još jedan put, brane, da se vidi. Okej. Kartica očitana, brane. Nema, viš, ako nemaš ovo, da staviš ovde, onda propas. Znači, najbitnije. Kako ste vi? Ono... Brate, evo, žena otkucava kartu. Brane! Pa znam, žena ne zna da... Ne, staviš, ne, samo staviš i... Pa ne, stavim vremensko, napiši. A, vremensko. A, vremenska? Aj, napiši, bre. A šta će ti to? Ko da ideš na posao, brane? A 75 minuta i onda nećeš moći i onda ćeš da ti propadne, brane. Ti mi ovo. Brane. Jedino ako menjaš više... Ne, ne, i ovo. Ne treba ništa. Pa ne mogu tako. Jeste, jeste. Ne, trebali grupce. Tako su rekli, vremenska karta je prisne što tu, prstom i onda kao... Jeste, jeste. Jeste. Prisneš tu. Brade. Materijalni svijet, brade. Moraš da kupiš kartu da bi se vozio. A dokle smo stigli, brate. Stvarno, to nema nigdje u svijetu. I moraš da natočiš benzin na kola da bi mogao da kreneš. I mora kupiš mu neko za dete, da bi dete moglo da pije. Viš ti koja je komplikacija. A moraš da mu kupiš mlijeko. Brane, ako nemaš kravu, mora kupiš mlijeko, brate. Ono z 2,8 mlječa maski, brane. Viš ti tu nije u redu, brane. Ako ti, na primjer, nezaposlena si, a dete kaže hoće mlijeko, kako da mu objasniš da nemaš para da kupiš mlijeko? Niko te ne pita. Brane, surovo. A moraš kupiš i kartu u prevozu i mlijeko za dete. I kartu mora kupiš za dete kartu i da dete plaća... Da li, do koliko godina ne sme... Pa, znaš šta? Niko ne da popust, brane, za decu, brane. Svi oni mrze decu, brate. Nisu oni dobri, brate. Ja jedini sam uz decu, brate. Ja sam dete u duši, brate. Možda ćemo i mi progledati kako kaže, duhovnim očima. Kažite nešto, brate. Kažite nešto, vas dve. Kakav je život ovdje u ovom svijetu? Kako hranite te djecu? Imate dovoljno para? Imamo kravu. Ne, idemo kući. Koliko potrošite para samo mesečno na hranu? Koliko? Ne, preživljavaš? Jedva. E vidite šta radi žena, preživljava jedva. Nije u redu. Ima dete, a nema... I nema svaki dan mlijeko, je tako? Nema, da. Svaki drugi dan. A baš mi drago što sam vas video i baš sam srećan. Ćao. Nek te sreća prati, brate. Brate.